Ajde. Ne mogu se. Ajde. Aj, kreći. Ajde. Aj, ček. Aj, kad budem ušli, ne mogu. Ne mogu. Tu uvijek se tako se jebe. Uvijek ne mogu da krenem nazvat. I pozdrav svima, ja sam Alava Games. Ne, ja sam Little Squirrel, jebi ga. Ja sa nama Ustuja. Pozdrav. Igramo GTA 5 malo trke i to malo se zezamo. Zekimo. Sad ćete da vidite kako Little Squirrel gubi. To je inače vid. Znate samo. Uopšte mi napada FPS. Ni meni odlično. Call of Duty 10 FPS. To sve na very low. Što sve kažem. Na nego ti će biti u opisu videa, tako da posjetite. Big pause. Dajte mu follow na Twitchu. Cigane. Raspali, jao. Ne! Skršio sam. Jebi ga. Dešao si najboljima. Koji sam dobro, koji sam dalje. A ti baš kasno. Ja vidim kad sam brz. Opa, kako se to prediktio. Daj ćemo. Nemoj bombe, nemoj! Pa Vidite nemoj. ljudi kako igramo. Brzo i Ja slobođeno. sam isto jedno kontakt race. Možda kad ne gre. Samo mjuku kontakt. Ne, ja trebam sad sve ispočetka, brate. Pa da, divno. Vidite ljudi, tako se igra, ne? Inače ga pušta malo sad na YouTube, ko to. Da, me pušta malo, a mora malo kad ja ne znam. Završi trku. Nisam mi dija da završim. Evo, ja sam pao, jao. Kad spao. Jao, vidi ga što je mali. Nemoj me zebavati. Nemoj da umreš, mislim, stvarno više. Šta je, Alaba, ne ide, a? Ne ide. Nego ne znaš, razumeš? Ajde, nemoj. Ne znaš. Evo, neke cevi krenule na mene. Opa! Zna se ko dobije DNF? Uobičajeno, mislim, evo vidite ovog nuba. To da se samo pusti. Sad ćete da vidite gejčinu. Znači pobednik. Kako je lik ružan, imam 3 puta lepše klik od njega. 3 puta. Sad. Moja faca dominira. On je rekao da je njegova faca kao da je lik došao svež iz vrata. Pa normalno. Novopečen. Hoćemo još jednu. Može, ajde. I evo nas ljudi natrag u nove avanture, tu s nama je dalje Ustuja, nije se diskonektao, pošto će sada biti dan DNF. Da, čekamo DNF. Igramo Entity. Entity? Dap. A ja nemam, u stvari, može, ajde. Entity, a nemoj da me zajebeš. Pa, broj ćeš sam. Ajde, Entity, može. Ima da ga otkinemo. Ajde mi ko bolje vas. A kakav Entity, joj, cigane jedan. Kao što rekao. Ja još budala verujem, ja uza Entity. Kao što rekao ljudi, vidite. Recimo hradnosti. Ako? Dobro, okej. Ovo je predsjednik, je živ. Evo i opet bomba. Kako smarali. Joj, na kraju, joj. Ljudi, nisam ću mis prve. Pa naravno ljudi mislim. Ne, ja bi Alava Games da nisam prvi. Joj! Ne bi ja Alava Games da nisam prvi.
Oh, Little Squirrel, sorry, ja, vremena. Se neće povratiti. Lavgen si mrtav. Nije oslobođena vašima, ne. Joooo. Ko traki ne oslobođena? Joooo. Cigančina jedna. Raspada. Romljanina jedan. Ja sam da ima ona sve. Joooo. To sam stavio sebe, 1000 bombi sam stavio na to mjesto. Vidio sam krenulo je samo da puca odjednom. Ko sam Hehehehehe. Hehehe. Sad ću da obijem DNF. Evo, prešao je gol, right? Ili ja si, a? Nisam. Ja sam vidio na gradu. Jaj, kako laže pas jedan. Zato nisam na gradu. Jer. Da, čekaš bombe, znao sam, pa vidio sam. Ha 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 ha. Kako sam Mnogo ga... smešno, Kako sam ga... mnogo smešno. Vidio ovo. Evo, karma je kurva. Ajde, Da! Jebem ti... Idite nahoj, blije. Buljet. Vidio ovo. Ode! Kurac, tata. Pore si tu bombe. Ja! Sad ako pređeš. Evo ga, prešao je cigan. Ćao! Retardedan poremećaj. Profesionalizam što bi rekao. Muđačani. Nema, ovo je kao da te masni kurac jebe. Evo. Kao što rekli ljudi, on mi puko. Ja prešao ispred mislim, drugi ja sad. Neću. Šta nećeš? Izgubiš? Ali ja vidim, ne možeš pati svoje sudbine. Mislim da bi na engleskom rekli Destiny. Destiny is yours. Može? Opa! Ovo je bilo ekstra. Ali jebi kad da je na tvoje nego. Što je ovo, meni piše first place. To ti zajebava Rockstar. Da. 12. rank. Još 12. Jao, jebem. Evo, DJ. Jako si jak. Jebi ga, ipak je lepši čovjek pobedio. Čuj sad, ovo je laž. Dislajkovat ću na trku, pošto previše sam lepi da lajko. I to je to ljudi što se tiče ovog klipa. Nadam se da se vidjelo, ako jeste, ostavite like, subscribe, share, comment. Kao što je rekao. Posjetite moj kanal. Da, posjetite njegov kanal. I to. Mi svi imamo. I to je to. Pus.